pračku, jel tak nešto? Tako je, evo danas smo napravili veliku pračku i evo iz nje ćemo ispaliti neke stvari. Ja ću prvo ispaliti ovaj sprej da vidim da li to funkcionira, jer ja uopće nisam ni to ni probao. Aj se ti malo odmahni da ne bi slučajno ja tebe pogodio. Gdje da bude? Stani ti ovdje i iza mene ti je najbolje. Čekaj. Ajde. Evo. Moramo ovo provjeriti da nas ne bi opalilo kad mi pucavamo to, jel da? Da. Što ti misliš, hoće li to raditi? Ne znam. Evo ga, 3, 4. Ovo mi baš i nije odletlo kak treba, jel da? Evo ja za tebe imam ovu drvenu mačku. Hoće probati ispaliti. Čekaj samo da ja ovo ovdje providim, jel zategnem to dobro, da nas ne bi slučajno udarilo. Hajde dođi. Budem ti ja pomogao. Nategni, pošto je jako to teško. Ovo mogu ruku maknuti, Čekaj, kad ja kažem 3, 4, sad onda pustimo, čekaj. 3, 4, sad. Gdje je mačka? Ne znam. Je li odletla? Joj, nisam vidio. Vjerovatno je odletla, ajmo po druge stvari. Ajde. Što ćeš ti sad ispaliti? Jabu. A? Jabu. Jabu? Evo imam jabu. Ajmo, idemo. Jabuku idemo ispaliti. Ja ću. Ajde, dođi, ja ću ti pomoći, čekaj samo da ovo vidim. Aha, vidi, ajde to izdrži mi jabu. To izdrži mi jabu. Ovo nam se odvezalo. Da nam ne pao na glavu drvo. Da nas ne bi opalo. Dođi, daj mi jabu. Čekaj, ajde, uhvati. Ja ću pomoći, ajde idemo na prijednju. Čekaj, ne hodim glava. Ajde. 3, 4, sad. Ovo nam nije dobro odletlo. Idemo po nešto drugo. Imamo neke autice koji ćeš ti, jesi ovaj mali ili ovaj veliki? Ja ću taj veliki. Ajde. Ne, ja ću taj mali. Dobro, ja ću ovaj veliki da vidim. Ajde ti prvi. Vidimo. Jesi spreman? Jesam. Ovaj je dobro letio. Daj, taj mali. Daj da ja. Aha. Neka onaj moj pas koji laje. Izgleda da se veseli kad me vidi. Izgleda, da. A šta ti je? Ajde, dođi. Ajmo ga nategni. 3, 4, 5. Udario je u ovu, jel da? Gdje? Ovo jedno odletio, a ovo baš ne dobro odletio. Da. Čekaj. Idemo se ja. Idem ja sad probat ispaliti ovu bocu. Ovo će biti vjerovatno... Otvori je pa je bac. Molim? Otvori je pa je bac. A neću da prskam. Ovo vjerovatno neće baš nešto dobro odletio da treba teško. Da? Nema veze. Idemo probat. Oho, to je se tiga. Mogu me ljubim. Da, to nije moglo da Da, kad je teško. Ljudi moji, ovo nikad nemojte probati. Sad zadnju stvar. To je ova... Kad se zabiju u drvu. A? Beba. Beba. Idemo ispaliti zadnju stvar. To je beba, hoćeš ću ti ispaliti? Može. Ne znam baš kako će ono odleti. Ajde dođi. Jak beba uspije odlet, bit će super. Ajde, idemo. Idemo, 3, 4, sad. Pusti.
Beba, ostala si zapetljala se tu. To je to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like i mi se vidimo u drugom videu. I ćao!